Naravno da nam godi svako priznanje koje dobijemo ispred neke lokalne samouprave ili udruženja preduzetnika u ovom slučaju je jako važno, jer to potvrđuje praktično naše napore da uradimo neke aktivnosti koje će doprineti ekonomskom razvoju i ojačati stanovništvo u svojim naporima da započnu ili na neki način prošire svoj biznis. Ovo je osmi ciklus koji radimo zajedno u saradnji sa opštinom Pirot i do sada smo zajednički podržali 297 malih biznisa i ovu jednu kooperativu Peglane kobasice. U odnosu na druge opštine, stvarno smo veoma, veoma zadovoljni saradnjom sa opštinom Pirot, sa učešćem opštine u projektnim aktivnostima, sa trudom i naporima od strane opštine Pirot. Stvarno je to jedna od najboljih lokalnih samouprava u kojoj mi radimo.